plan u nastavku karijere? Pa ne znam, vidjet ću iskreno, imam još godinu dana ugovora sa Marseom, još uvijek ono, ne znam ništa. Sad imam reprezentaciju za koji dan, pa ću vidjeti ovako po svojom. I povratak možda na Rakanu? Pa iskreno, budem u ovom momentu, ne verujem, ali ja sam rekao, vraću se kad tad, samo je pitanje vremena. Hvala.